Ovo je za mene jedna vredna nagrada, ponajviše zbog toga što nosi ime naše cenjene koleginice Slađane. Čitao sam nekad davno njene tekstove i ti tekstovi bili su drugačiji, oni su bili različiti, a različiti su bili po tome što su ovo vreme bezdušija, ovo vreme u koje je, kako su moji prethodnici sa Zlatibora, tamo iz Kremana, jednom rekli, vreme kad miris izađe iz cveća, milost iz ljudi. Dakle, njeni tekstovi su bili tekstovi sa dušom, u njenim tekstovima bilo je duše, bilo je milosti i zbog toga se njeni tekstovi pamte i danas prepričavaju, zato je nagrada toliko vredna. I druga stvar zašto mi je ova nagrada toliko vredna jeste zbog članova žirija koji su dodelili, jer zaista zadovoljstvo je dobiti nagradu od takvih novinarskih imena i od takvih novinarskih ukova. Hvala još jednom.